Na dan pozorišta Lutaka u Nišu svečana atmosfera. Glumac Toma Bibić jedan je od dobitnika nagrade za umetničko dostignuće u ovoj sezoni. Znači jako puno, znači ceo svet, jer tokom pripreme ove predstave u COVID uslovima, neuslovima tačnije rečeno, bili su trenuci kada smo zaista gubili veru i u teatar i u sve, prosto nismo znali ni da li će biti premijere, da li ćemo moći da imamo publiku, koliko će ih biti u sali, sve to je jako utiče i na nas glumce, naravno, i na ceo teatar, tako da je ovo nešto što onako kruniše ceo taj rad i stvarno sam jako presrećen i evo treptim i teško dolazim do reči. Ovu nagradu dobio je i Dejan Gocić koji zajedno sa Bibićem igra u komadu Kornjača i Zec Davida Ilića. Ovo je bila prilika da se ukaže na sve uspehe za više od 6 decenija postojanja pozorišta. Ponosna sam na nagrade. Pozorište Lutaka Niš je poznato po tome da osvaja nagrade. Evo ja mogu da se pohvalim da za 3 godine koliko sam na čelu ovog kolektiva osvojili smo čak 5 Grand Prix-a i 29 nagrada stručnog žirija, što je veliki uspeh ne samo za mene, već i za čitavo pozorište. I da to sam najponosnija. Ali naravno, pored toga, treba istaći i svakodnevni rad, angažovanje glumaca i svih zaposlenih, sve to što se dešava u pozorištu kao u košnici. Pozorište Lutaka u Nišu očekuje nova premijera. 12. more je baš specifično i to je baš, mogu da kažem, dobar termin za opis ove predstave. S obzirom da se prvi put u nekom pozorištu postavlja komad po tekstu pisca Igora Kolarova, i to je jedan značajan pisac koji je nažalost rano preminuo. Uručene su i nagrade dizajneru pozorišnih i filmskih Lutaka Dragani Đurić i sekretaru Danici Miladinović. Zaposleni u pozorištu zahvalili su i kolegama koji su nedavno otišli u penziju, Gordani Stamenković, Dušanki Đorđević i Miladinu Milanoviću.